Dakle, i iz vazduha i pod vodom. Od nedelje traje potraga za malom turističkom podmornicom u kojoj je petočlana ekipa krenula u razgledanje davno potonulog Titanika. Dubina skoro 4 kilometra. I posada Titana te podmornice, komunikaciju sa brodom na površini Atlantika izgubila je sat i 45 minuta posle zarona, a nakon prijave o nestanku procenjeno je da kiseonika imaju za najviše 4 dana. Danas otkucavaju sati i tog poslednjeg dana, a bitka sa vremenom postaje sve teža i sve neizvesnija. To sve pišu svetski mediji. I sad, znate šta, ima ovde mnogo pitanja i interesantno kako je ovo postala svetska vest broj 1. Kako je uopšte moguće da podmornica može da se izgubi? To je prvo pitanje. Kakva je to mala turistička podmornica koja košta koliko košta, a osmodnevna ekspedicija iz Aron po osobi košta 250.000 dolara, a podmornica skoro, sad neko kaže, baš mnogo manje, sama podmornica, 10 puta manje. I kako će izgledati spasavanje ukoliko je na vreme pronađu? E, danas ćemo o ovom razgovarati sa mojim gostima. Kapetan Vladica Zdravković, predsednik Obalske straže Beograd, Dalibor Perović, komandant posebne spasilačke jedinice. Dobro jutro, dobrodošli i hvala vam što ste u Uranku. I na video pozivu sa nama je i Božana Ostojić, ona je i ronilac i predsednica Saveza organizacija podvodnih aktivnosti Srbije i instruktor Svetske ronilačke asocijacije. Božana, dobro jutro i hvala vam što se uključujete u Uranak. E sad, dakle, prvo mi recite, što se desilo? Jel možete da pretpostavite šta se ovde dogodilo? Pa može da se jedno, tri, četiri varijante mogućeg događaja, s obzirom da je to dosta neispitana oblast. Mi smo više vasionu ispitali nego što smo morska dna i podvodni svet. Samo 10% je ispitano. Ovo u uvodu ste fantastično rekli, meni je drago što ste takav novinar koji se sprema za razgovor i koji zna šta govori. Ova podmornica je po mom nekom shvatanju dosta laički spremana za takav jedan poduhvat. Ona jeste dužine 10, nešto metara, težine oko 6,7 tona i tako dalje. Da, neko da piše ali, 10 tona. Dakle, 10 tona, a dužine 6,7. Napravio sam digresija, se izvinjavam, ovih kolega me ispravlja. Ono, pitanje je koliko je ona imala sistema za spasavanje i za vanredne događaje ispod vode. To je sad pitanje. Druga stvar, i jedno krucijalno, jedan zaključak do kojih smo saznanja došli, jeste da ta podmornica nije od jednog regulatornog tela u svetu nema atest da je za to određeno da može to da radi. Znači, to je išlo na sobstvenu odgovornost samih putnika, odnosno učesnika u tom zaronu, tako da možete to da proverite. Ta podmornica nema... A čekajte, oni se reklamiraju i na internetu se reklamira ta firma, oni imaju neke tri podmornice, samo jedna od te tri može da ide dole do Titanika, do te dubine. Jeste, i to je, nažalost, tako u svetu. Vi potpisujete izjavu gde se tri puta spominje smrt. Ukoliko dođe do smrti, osiguravajuće društvo ne prihvata troškove i tako dalje odgovornost. I tu su izjavu potpisali svi koji su ovu podmornicu ušli. Svi učesnici. Samim tim to je dokaz da znači to plovilo nema adekvatne uslove za izvršenje tog zadatka. Druga stvar, ja se izvinjam, možda ću kolegi malo oduzeti više vremena. Ne, imamo vremena, nemojte uopšte da... Svojim iskustvom i kao ronilac, naravno, i moja koleginica Božana, bio sam jedan period i podmorničar. Ta oprema koja je tu korišćena je vrlo, vrlo, čak ima i komentar da se putem džojstika upravljalo i da je prethodne godine isto imala problem sa komunikacijom sa matičnim brodom, jer brod dovodi podmornicu do izvršenja zarona zato što je Titanik potonuo na 355 nautičkih milja od kanadske obale, odnosno to je, da kažemo gledaocima našim dragim, da je to 640 km od obale. I sami ste rekli 4 km, 3800 metara je dubina. Titanik se podelio na dva dela, tako da je 800 metara razdeljen između pramčanog i krmenog dela. Ima dosta dole opiljaka i da kažemo delova, brodova koji eho sonar ne može da registruje. Podmornica je napravljena od grafitnih vlakana. Tako da ona jeste time olakšana i nekim legurama, ali je zato problem eho sonara da je očita. Imamo sad tu pasivne i aktivne ehosonare koji imaju svoju funkciju, ali neću vas gnjaviti da se vratim na temu, da ne bi kolegi uzeli. Ne gnjavite nas uopšte, nego mi samo recite kako se pravi komunikacija
dakle, tog broda koji prati podmornicu. Matičnog broda i podmornice. Samo isključivo ili u pisanoj formi slanje određenih kodova ili slanje određenih signala na određeni vremenski period. A čekajte, ste videli vest od jutro s ovo lupkanje što je... Što je primećeno? Čekajte samo da... Pa ja to ne bih komentarisao, to lupkanje, jer vi imate razna pucketanja pod vodom. Tako da lupkanje ne mora da znači, ukoliko nije smisleno, SOS-a ili nekih signala koji bi bili prepoznatljivi. Evo, pazite ovo. Znači, američki mediji objavljuju da je kanadski spasilački tim koji je u potrazi za nestalom turističkom podmornicom čuo lupanje u oblasti gde je plovilo nestalo. Sonde su detektovale lupanje u toj oblasti na svakih 30 minuta. 4 sata kasnije dodatna sonda je poslata, a lupanje se i dalje čulo. Dakle, Bostonska obalska straža koja predvodi akciju spasavanja odbila je da je komentariše bilo kakve izveštaje o tim lupajućim zvucima za sada. Ako je nešto pravilno na 30 minuta, to ne može da bude onda... razna lupkanja pod vodom, jel? Ne bih ja tvrdio to tako. Ne biste. Ipak bi ja to prepustio, jer je priroda fantastičan sklop određenih događaja i dok se kompletna istraga ne završi, ne bih da dajem paušalne... Razumem, a vam ovo deluje da bi moglo da bude ohrabrujuće? Ne, jer to je ipak 3800 metara. I da ih pronađemo, kako ćemo da ih spasimo? Kojom opremom? Koja ta oprema može da zaroni? Ko je to ronilac koji može da zaroni do 3800 metara? To ne postoji u svetu. A što mislite da mora da su pali na dno? Jedna od pretpostavka. Druga od pretpostavka da plutaju između dna i površine. Treća je pretpostavka da su se raspali potpuno zbog pritiska, jer unutar podmornice mora da se stvori kontrapritisak okruženja. Jer okruženje daje pritisak, ako dozvoli kolega, to je jedan bar na 10 metara sa apsolutnim pritiskom površine. To je 381 bar. Znate koji je to pritisak? A samo mi recite, to je toliko malo unutra. Dakle, sad za one koji su klaustrofobični, kad čitaju ove vesti, se naježe. Da može da stane negde prvo pisalo četvoro, pa petoro ljudi unutra. Dakle, kako oni sede? Sa kapetanom petoro. I sede na podu, na jednom jaštuštastom prostirci. Imaju jedan mali toalet koji se zastorom odvaja od ostale kabine. I naravno... Čekajte, 6 metara dužine, to je ko dva ova stola. Bukvalno. Bukvalno. I tu je njih, da, pošto je 103 metara. Tako je. A mi imamo... Petorica muškaraca. Muškaraca ili već, da ne konkretizujemo... Ma dobro, ali hoću da vam kažem, veliki ljudi. Krupni ljudi, da. Druga stvar, individualno, evo kolega zna i koleginica Božana, svaki čovjek ima određeni broj litara udisa i izdisa, to je oko 9 litara u proseku. Ali krupniji ljudi koji imaju i aspiratnih problema, možda i kad ih uhvati ta panika, brže dišu, brže stvaraju, mada kažu da je iskusan ronilac bio u toj podmornici koji može da spusti tenziju i samim tim da utiče na ostale učesnike zarona. Ali mislim da moglo je da dođe do kvara vazdušnog aparata, da dođe do trovanja ugljen dioksidom, do trovanja kiselnikom, jer na tim dubinama se koriste smeše vazduha i onda ako je veći procenat kiselnika i kiselnik može da bude toksičan. Može da dođe do elektroinstalacije i samozapaljenja. Može da dođe do prodora vode. Naravno, jer svaka podmornica ima svoje neke sastave i svoje neki pritisak koji može da trpi. S obzirom da je ona već imala više zarona, što zamor materijala i naravno, nažalost, tako. Kolega, kako kaže naš sagovornik, ono što je za mene ključno pitanje ovde, prvo, da li su se ti ljudi osjećali sigurno u toj maloj podmornici? Prvo bih htio da poželim dobro jutro vama i vašim gledalcima. Nisam stigao da se obratim. Pa verovatno da jesu. Znate, svaki taj neki ekstremni, da kažem, sport. Je li ovo ekstremni sport? Pa može se nazvati neki ekstremizam. Znači, odlazak na 3800 metara dubine zaista jeste ekstremno, verujte mi. Ja ne znam da li ste imali nekada priliku da zaronite i na 10-20 metara da vidite... Ne, nisam. Pa eto, pokušajte u bazenu jednostavno da se spustite na 2 ili 3, na košutnje ako imate bazen. Odmah vam uši pritisak. Bazen od 5 metara koji jeste. Da. Odlazak u svemir, skakanje s padobranom, sve te stvari iziskuju određene rizike, naravno. I kako izgleda to spuštanje? Dakle, oni se spuštaju na 3800 metara. Na 3800 metara predviđeno je spuštanje da traje nekih 2 sata. Da. 2 sata bi trebalo da traje to neko spuštanje, međutim oni su već... A oni posle sati 45 gube kontakt. Da, posle sati 45 minuta su izgubili komunikaciju sa brodom, što je najvažniji deo, u stvari, jer oni se rukovode...
po toj komunikaciji. Što je rekao ovaj gospodin kapetan, ta komunikacija se sastoji u određenoj pisanoj komunikaciji tekstualnoj i u određenim zvučnim signalima, to je signalima za pomoć ukoliko nešto nije kako treba. Naravno, ta podmornica, koliko sam ja obavešten, opremljena je tehnički sa instrumentima koji u slučaju nekog nemilog događaja kao što jeste, treba da napumpa vazdušne jastuke koje bi nju izneli na površinu, to jest blizu površine gde bi ona plutala i što bi bio neki najbolji scenarij u ovom mogućem događaju, najbolji scenarij da su oni negde isplivali, da su na površini i da se tu traže. Naravno, oni su i tu zatvoreni i ukoliko ne budu pronađeni, tu su ugroženi jer oni tu imaju određen broj sati koji mogu da dišu. Ali jeste, i ono što također pišu mediji jeste da i ako se ona nalazi na površini, podmornica mora da je spolja da je otvaraju, a ne mogu oni iznutra. Ne daj Bože da može da se otvori iznutra na toj dubini, da je neko pokušao da izađe na neki, ne znam ni kako bi izašao pod tim pritiskom, ni kako bi otvorio, ali da eto i da to je izvodljivo, ne daj Bože na toj dubini, pa raspali bi se, vi znate koji pritisak kad zagnjurite malo, a ne, to je nevjerovatno. Ali iz sigurnosnih razloga se podmornica otvara s polja, baš iz tog razloga što je to turistička stvar, je li tako, i da ne bi došlo pod napadima panike do otvaranja iznutra, kao što vi kažete. Ali pazite, kaže dopisnik CBS-a David Pogue da je podmornica imala manji incident, odnosno da je nestala i prošle godine kada je on bio u njoj. Možda se sećate da se podmornica izgubila na par sati i prošlog leta kada sam bio na brodu. Ispričao je da je podmornica izgubila komunikaciju sa brodom koji je vodio njeno kretanje pod vodom, što je uništilo putovanje. Pod vodom nema GPS-a, tako da bi površinski brod trebalo da vodi podmornicu do brodske olupine slanjem tekstualnih poruka, ali tokom ovog ronjenja komunikacija je nekako prekinuta, podmornica nikada nije pronašla olupinu. E, to kad pročitate, kažete, pa dobro, dakle, nije im ovo prvi put. Ali isto tako je prvi put da su čekali toliko dugo da prijave nestanak uopšte podmornica. Opet nekoliko sati je prošlo. Jeste, teško je. Dakle, ovo sve deluje kao da je na ivici ilegalnog, jel da? Pa jeste donekle. Znate kako, što je kapetan rekao, vi kad ulazite u tu podmornicu, potpisujete izjavu gde sami preuzimate odgovornost za svoj život, a dajete svoj život nekome u ruke. Nekome za koga smatrate da je stručan, da je osposobljen, da je osposobio neku tehnologiju koja će se brinuti o vama, o vašoj bezbednosti, a na kraju svega vi potpisujete da ste za to odgovorni i da niko ne snosi odgovornost oko toga. To ste potpuno u pravu, naravno, da je sve na granici. I na koje opasnosti se nailazi, evo, potencijalno od površine do tih 3800 metara? Pa da vam kažem... Koji su to slojevi uopšte? Prvo, to je mrkli mrak tamo, je li tako? Mrkli mrak, veoma hladno, vidljivost, apsolutna nula. Nula, jel? Nula vidljivost na toj dubini, muljevito, to je slojeviti su to delovi, to nije, znači, sada ravno neka ploča dole. E pa to vas pitam, dakle, je li to samo voda do 3800 metara? Ne, to je jednostavno, vi ne možete ni da znate, ni da pretpostavite u ovom trenutku sada koja putanja te podmornice mogla da bude. Možda je ta podmornica otišla na 5-6 hiljada metara dole da mi ne znamo. I to onda onako da što kažeš tu sunovrat. A da oni znaju ili ne znaju? Da ne znaju, jednostavno ne mogu, to ne može, ja mislim, ni sonar da pronađe. Ali moguće da onaj mali džojstik... U takvoj situaciji ni sonar ne može da pronađe. I taj džojstik, ja mislim da ne može da taj, da kažem, kapetan te podmornice, ne znam kako da nazovem tog upravitelja, ne može da upravlja sa tim džojstikom ako nema komunikaciju sa brodom. On je jednostavno upravlja na slepo. Kao da vama sad vežem oči da se krećete ovde po studiju. A tehnika kao tehnika jednostavno... Pa čak bi po studiju i mogla, ovo mi je poznat prostor, a ovo dole... Da, po studiju, da, ali već negde da spustim u neku šumu ili negde, a da ste vezani. On je bukvalno vezani, hoće u jednom mraku i ako nema komunikaciju s brodom. Njega brod navodi da nađe olupinu, da nađe izlaz, da nađe sve. Jel on zna šta je gore, šta je dole? Da li ide na dno ili ide ka površini? Nema orijentaciju. Nema nikakvu orijentaciju. Ako nema komunikaciju s brodom, ne može da ima orijentaciju. A kako se uopšte kreće ta podmornica? Jel ona radi, dakle, jel se čuje neki motor? Jel imate neki zvuk koji čujete? Jel se krećete ili samo prosto
tonete? Kako se penje gore? Pomoću čega? Ja nisam upoznat sa radom konkretno te kapsule, da je nazovem, više nego podmornice. Jer to ne može se reći podmornice, već one velike podmornice vojne što gledate na filmovima. Koje ne idu na te dubine. Pa ni ne idu na te dubine i one su i opremljene mnogo bolje i sigurnije su sigurno. Imaju tvrdo korito, meko korito, a ova konkretno je išla na elektropogon i postoji mogućnost, što je rekao kolega, sa pirenjem, sa punjenjem vazduhom određenih tankova koji se prvo napune vodom da bi potonula, a kasnije pirenjem, ubacivanjem vazduha pod pritiskom i izranjanjem. Čak postoji mogućnost da taj elektromotor njen nema snagu da je vrati gore. Da je vrati gore. Da je on spustio doli, da nema snagu da je vrati. To je strašan problem. Što je rekao gospodin kapetan, mi nemamo mogućnosti, ne mi, cijel svet nema mogućnosti da se to izvuče. Trebali bi vazdušni osjećaj, ali kažem vam, tehnika zna da zataji. Tehnika zna da zataji, možda se jastuci nisu ni aktivirali, možda... Ali mogu oni da ih aktiviraju iznutra? Verujte mi, mi krenemo na neki zaron, da kažem onako, na 20-30 metara, 40, onako rekreativno, i ponesemo lampe koje su atestirane da mogu na 50 metara da sijeju, na 100 metara da sijeju, ona na 5 metara crkne. I vi ste dole u mraku, nemate ni lampu, nemate ništa, da ne pričam one GoPro kamere kad idu i to pucaju na 3-4 metara, eksplodiraju. Zidovi ove podmornice su grejani zbog hladnoće po tom dubinom. Jesu, grejani su zidovi, tako je. Štako su zidovi stali sa grejanjem i nastala hipotermija. 100% hipotermija, oni odmah... Oni su se smrzli dole. 100% ako je to... Tako da... A koje su temperature dole? Blizu nule. Da. Da, mnogo je hladno dole i mračno i mislim... A tražiti podmornicu u takvim uslovima je stvarno kao igla u plastu sena. Kao igla u plastu sena u okeanu. Mislim, ta dimenzija, to 6 metara, to je, mislim, smešno. Mnogo malo da bi... A čovek da siđe na tu dubinu, zaista ja mislim da to je... Ravno. U ovom vremenu još nije smišljeno ta oprema koja bi mogla da se čovek spusti na tu dubinu. Božana... Još je eksperimentalno, još je sve to... Pa i ovo je eksperiment. Božana... Recite mi, evo, slušate sve vreme, šta vi kažete? Šta mislite? Šta se ovde desilo i šta ćemo mi... Mislim, jel može njih neko da spasi? Dobro. Ne, čujemo vas. Sam vas sajmu Burže, gde su najlepši avioni. Čujemo vas. Sve avio industrije se nalazi tu. Pa, moje kolege i vaši gosti su već sve rekli, ja ne bih da ponavljam, zaista sve stoji, naročito kapetan Vladica je sve baš opisao. Ono što bih ja mogla reći, da je malo za mene jako naivno i iznenađujuće da su takvi ljudi se upustili u toj podmornici koja je do sada imala dosta problema i ateste i svega, znači da su oni usudili na takvu avanturu u jednoj neproverenoj situaciji. Po meni jedino Rusi, kapetan Sagaljević iz Okeanografskog instituta iz Moskve sa njihovim podmornicama Mir 1, Mir 2, sa kojima je Kamerun snimao film Titanic, jedino oni bezbedno mogu da rade te rekorde i sve, znači radio je sa Rusima. E sada u ovoj situaciji možda bi jedino Rusi i mogli nešto da ih urade, oni imaju mnogo više znanja kad su u pitanju, oni su najviše istraživali. Pa da, ali Rusi dok stignu, treba im vreme. Ne samo dok treba situaciji, ja verujem da ih niko nije ni zvao, ni za savjet, ni za šta. Znači, eventualno su mogli da pokušaju da ih pozove i da traže za savjet, ja verujem da oni ne bi odbili i doktor Sagaljević bi im sigurno pomogao, ali verujem da nije ni kontaktiran. Tako da, po meni, verovatno je u pitanju tehnički problem i mali su izgledi, nažalost, da će nešto uspeti da ih spasu. A recite mi, dokle čovek može da, do koje dubine može da ide, da roni? Pa, da možda bezbedno ronje, oni možda sa 50 metara bi možda nešto mogli, a na svakoj većoj dubini, znači oni ne mogu da izađu napolje i kad bi izašli napolje to bi bilo samo ubistvo. Znači, apsolutno ništa fizički, jedino neko s polja može da im pomogne. Očigledno je njima tehnika otkazala i da li su oni stisli do olupine pa se zaglavili u olupini, da li su oni... Ali ja pretpostavljam da su u pitanju tehnički problemi i nažalost
nisam baš previše optimistična. Volela bih da se desi čudo i da se spasu, ali to su stvarno ogromni pritisci, to su uslovi neverovatni, znači, ne znam, jedino da ih neko pronađe i da ih digne, ali mali su izgledi za tako nešto. Tražiti nešto u tolikoj vodinom prostranstvu je potpuno nemoguće. Znači, ne samo igla, još manja verovatnoće nego tražiti iglu u plastu sena. Zaista, jedna, ono što kažem, mission impossible. A recite mi, evo, dođu Božana kod vas, neko i kaže, evo ima ta neka mala, da se ovo sve nije desilo, nego da kažu ima ta jedna mala porodica, vodimo neke bogataše, plaćaju 250.000 dolara po osobi, hoćeš da ideš sa nama? Jel biste ušli u tu malu podmornicu? Pa ja. Zato što imam poverenje, znam šta su radili i sticajem okolnosti sam imala priliku da budem sa njima i znam da imaju stvarno veliko znanje. Ko? Nisam vas čula. Linija nije bila dobra. Uvijek vas ne čujemo prve dve sekunde, šta kažete? S kim biste ušli? Ajde. Da, pa ušla bih jedino sa Ruskim okeanografskim institutom, pošto sam bila kod njih, pošto znam šta rade, imaju ogromno znanje i njima su se isto dešavale razne stvari, ali ipak oni imaju mnogo više znanja i stvarno imaju hiljade zarona i nemaju probleme. A znači, koliko god da volim avanturu i akciju, ipak u takvu jednu stvar neproverenu ja se ne bih usudila da idem. Znači, išla bih fizički koliko mogu ja da zaronim u otvorenoj vodi, a da idem u takvu neproverenu podmornicu bez atesta, na takvu ekstremnu dubinu, u takvim uslovima, uz svu moje avanturizam ne bih se usudila to da uradim. A uz sav vaš avanturizam da vam neko kaže, ej, vidjet ćeš Titanik, pa dakle vi ronioci u stvari i idete da vidite ono što, kako vam kažem, meni to recimo nije jasno šta se gleda, ali od 1985. kada je pronađena olupina Titanika, dakle, priča se o tome, je li pronađena neka ogrlica, stvari, nečije i tako dalje. Dakle, i jedna od stvari koja stoji u oglasu i reklami za ovu malu podmornicu, kaže, imaju jednog stručnjaka za sadržaj, tako se zove ta osoba, pored tri putnika i kapetana, i tokom putovanja svaki gost ima bar jednu priliku da provede dan istražujući mesto olupine iz podmornice. Kupcima se nude retki pogledi izbliza kroz okrugli prozor i visokotehnološke kamere na potopljeni brod, stotine morskih vrsta koje sada žive na trupu i polje krhotina prosuto Titanikovim uređajima i lični predmeti njegovih putnika. Je li to izazovno? Pa, znate, u toj mini podmornici je manje više skoro pa kao da sam i na površini. Znači, ja bih to lepo gledala sa površine, jer ne bih mogla da imam ja direktan dodir sa time. Znači, gledala kroz prozor podmornice ili gledala kroz ekran TV-a sa površine, nema neke prevelike razlike. Da, ali bi bilo izazovno da možete vi da... Kad bi već moglo da se roni tu, to bi onda bilo druga priča. Ali morate, Jovana, da probate. Morate da probate, da siđete u taj podvodni svet i onda ćete... Dobro, ja sam... Ne, za mene nije, verujte mi, ja sam klaustrofobična, za mene to uopšte nije. Ronjenje, kao ronjenje. Pa niste probali, pa ne znate. Možda i to ste upravo. Ako bi probali sa ovim stručnjakom Božanom, to bi bilo izuzetno. Božanu, šta je tu fora? Da osjetite kako to izgleda. Da. Da, pa dobro, ajde, kad se vratite onda. Da se čujemo. U svakom slučaju, mnogo vam hvala što ste se uključili. Da li me čujete? Da. Hvala vam, Božana, što ste se uključili i hvala vam na ovom razgovoru. Znamo da ste u obavezama, pa ćemo vas pustiti da idete. Ali evo i za vas to pitanje. Dakle, ja bi se nadovezao na Božanu. Da, zaista su ti ljudi koji su tamo stručni. Imamo informacije da je sa njima jedan iskusan ronioc koji je već bio vlazak Titanika i silazio na te dubine. Mister Titanik. Jeste. Sada, da li bi se upustio u tako nešto,
poznavajući sebe, verovatno bih, ali ne kažem da je to pametno. I ne bih nikome preporučio. Da, to je dakle jedna vrsta adrenalinskog, jel? Ja sam kroz svoje obuke uvek dobijao pecke od instruktora, jer sam uvek prelazio neke granice dozvoljenog. I što se tiče ironija i padobranstva i svega što sam radio, sve te neke stvari. Znači, vi ovu trojicu razumete što su unutra u ovoj podmornici, vidim jako dobro. Da, sigurno da bih krenuo na tako nešto. Naravno, nikome ne bih preporučio. Zašto? Recite mi šta je? Neki adrenalin, neki poriv adrenalina koji vas vuče u to nešto da pređete neke granice. Ali u čemu granice? Jako bih volao, zato smo vas izvali da mi objasnite. Što je rekla koleginica, da su ljudi dole iskusni koji ne zna zašto su se u to upustili, a sa takvim iskustvom... Ali vaše iskustvo ništa ne znači u jednoj kapsuli. Ne znači. Šta ima veze kakav ste vi ronilac i što ja nisam ronilac? Ja ću vam reći, nažalost, uvek ginu oni iskusni. U svemu. U svemu ginu oni iskusni, početnik neće ni kad vozi kola napraviti udes, ni kad vozi motor, početnik neće nastradati, ni kad skače s padobranom, ni... Imate, znači, verujte mi... Evo, Gru leteo je sa onim, pa kako se zove ovaj... Da, on je to radio perfektno, pa eto, iskustvo. Bio u Budvi, onaj instruktor što je vodio onu ženu, isto leteo, ali oni su gledali da lete po nekim ekstremnim vremenskim uslovima. Pa zato što nikad nije dosta, je li tako? Tako je, uvek vas vuče. Ali šta je tu? Kao i brzina. Kao je brzina, ne znam, ko vozi motore, ja sam imao i tu priliku, uvek vam je to nekako... To ima nešto opasno što niste probali. Malo jače, malo, pa teško, teško. Ali, molim vas da mi objasnite, šta je, u čemu je što sa olupinama brodova kad ste ronilac? Pa nekako vam je lepo, ja ne znam sada da opišem taj doživlje. Mislim, to je kao... Neistraženo, nešto što... Neistraženo, nešto novo, nešto što neko drugi možda ne može da vidi. Interesuje nas zašto je to se desilo, zašto je potopljen brod, zašto se to dogodilo kao tako. Nažalost, nisam da istraživački duh je jači od... Gde vozim brod na dnu mora, dole na, ne znam, nekih 40 metara, 50 metara, gde ima... Mislim, vozim. To je olupina na kojoj ja držim kormilo i onako u delu. To su neke stvari onako koje, ne znam, nekako ispune vas. Da, ali pazite, Titanik je, mislim, groblje, toliko groja ljudi. Jeste, nažalost, to je, sad smo malo okrenuli temu na... Ali zato vas pitam, šta to vuče ljude? Pa onako, kroz vaše lično iskustvo sam mislila da mi pomognete da to razumemo. Srećom, to je manji procenat ljudi koji bi to učinili. Naravno, ali... Da. Ali recimo, evo, ko su bili zarobljeni putnici? Dakle, imate jednog od najbogatijih... Najbogatijih na svetu, da. Ovaj britanski milijarder, pa ovaj, kako se zove... Pakistanski sa sinom. Nažalost, i dete tu ovaj... I sina poveo. Znate kako, kad nekako vas u životu probate razne stvari i mogućnosti vam dozvoljavaju, to na primjer njima dozvoljavaju, možda meni ili kapetanu ili vama ne bi dozvolila mogućnost da platim 250.000 dolara za jedan zaron. Sigurno ne bih mogao to sebi da priuštim. Pa ako bi imali, mi bi išli, ali u sigurno zaradu. Išli biste? Ne. A u ovoj situaciji, sa ovom podmornicom, ne. Sigurno ne. A vi biste vidim i u ovom. Dobro. I unutra, da se vratimo samo na ovaj konkretan slučaj. Dakle, ono što je, mislim, isto neverovatno, kako da vam kažem, ja stvarno mislim da je ta sudbina važan faktor. Vi idete da istražujete... nepotopiv brod Titanik koji je na prvom putovanju potonuo. I idete sa podmornicom koja nema sve dozvole i tako dalje, koja je imala preko 50... Relativno neispitana, ali najbolja na svetu, jedina na svetu, imala je preko 50 testiranja. A već toliko problema. Hoću da vam kažem, vi se prosto igrate sa svojom sudbinom. Ali me interesuje, u toj maloj podmornici, takvoj kakva je, jel... Osim što postoji tu WC, vi tu ne možete da se ispravite. Vi tu možete samo da sedite, koliko sam ja shvatila. Na podu. Na podu sedite i vaš manevarski prostor je veoma mali. Ne smete da se pomerate. Ograničen prostor kretanja. Ograničeno vam je i disanje mora da se, zato pretpostavljam i da ide
ronilac i do 4000 metara je projektovana da ide. Posle 4000 metara, apropo ove vaše priče, da ako je otišla i na 5000 metara... Postoji mogućnost da su popustili zidovi podmornice pod tim pritiskom. Postoji mogućnost da je ušla voda, da navire voda unutra i prekraje. Znači ona se raspada, je li tako, na više od 4000. Kad se kaže nešto je projektovano do 4000... Ne mora da znači, ovo su sve prognoze. Ovo sve što pričamo su prognoze. Pretpostavke. Ali, verovatno, ono što kažete, prognozirana je i atestirana, verovatno, pretpostavljam. Ispod 4000 metara, šta se onda dešava? Raspada se? Vrlo moguće. Vrlo moguće. Vrlo moguće. Eksplodira. Da, to se raspada. Postoji čak i mogućnost u gubitku. Jer oni moraju čak da rade i dekompresiju prilikom izlaska. Zato je Zaron sam 2 sata, a Izron je skoro 5 do 6 sati, jer mora da radi zastanke zbog te dekompresije koje mora da se radi. I sat vremena, to je u stvari turistički aranžman, sat vremena ste otprilike tu, Titanik. Dešava to, znači maksimalno 10 sati, a od toga Zaron i Izron je skoro 8 sati. Postoji mogućnost još, izvinite što sam upao u reč, gubitkom komunikacije sa brodom. Vi u podmornici, to jest u kapsuli, idete na slepo. Postoji mogućnost i udara u olupinu broda, u stenu, ne znam. Ali ste pitali, ono prvog dana je bila priča da se zaglavio negde. Moguće da se zaglavio? Ja bi isključio to, zato što je na sat i 45 minuta prestao signal. Znači nije stigao, 2 sata je podrao, nije ni stigao do olupine. Trebalo mu još jedno 15 minuta da stigne do olupine da bi se zaglavio. Znači isključio bi taj, ali je pretpostavka. Ali nakon prestanka, moguće da je tehnika zakazala, prestanak komunikacije, e onda u tom lutanju na slepo može doći i do zaglavljivanja i do udarca gde može da se ošteti zid kapsule, gde može da dođe do prodiranja vode i to je vrlo brzo kraj. Ona jeste jednom i udarila u propeler Titanika. Može da se zaglavi u dno, može da bude, to je valovito, može da vas zatrpa i pesak, kao smetnoj. Morska struja može da vas odnese. Da vas odnese kilometrima daleko. I da se ne zna. Pa da, nemate komunikaciju, ne znate gde ste, niste ne stigli do Titanika. Sve je na slepo, sve je na slepo. Sve to, da vam kažem, zahteva jedno pitanje. A prognoze je veoma teško davati. A to je, šta vi mislite da je s ovim ljudima sada? I koliko su nam ušte značene te informacije, koliko još imaju kiseonika, koliko je još ostalo kiseonika? To je relativno, upravo zbog individualno koliko čovjek izdiše i udiše vazduha. Ja bi se pridružio mojoj koleginici Božani, koji je izuzetan stručnjak i stvarno izuzetan poznavalac podvodnog sveta, naravno i kolega, ali ipak dama je, i stvarno jeste tako. Želja mi je da su živi. Želja mi je da izrone na površini, ali je prognoza, nažalost, crnog ishoda i verovatno da, jer ja kažem, šta i da je nastupila hipotermija, oni su se smrzli dole. Za ovaj period već su, a da ne govorim o kvaru instrumenta za disanje, od tog aparata za disanje, filtera i tako dalje. Znači, ishod i da ih pronađemo, ko će to da ih izvede na površinu i da ih spasi? Jer mora neka dekompresija da se vrši prilikom izrona. A kako mislite da ih pronađemo? Pa da ih lociramo gde su. Ako su uslu da su... A sonarima da se lociraju. Vrlo teško je naći tehniku koja može da izvuče tu podmornicu od 10 tona i ne znam ni ja. To nemaju ni Rusi. Da, to je vrlo teško izvući. Jesu oni stručnjaci, jesu oni sve to. Ne sada ja pristrasno govorim. Američki Coast Guard je stvarno opremljen i kanadski. Izuzetno imaju svu opremu i čak i podmornicu za spasavanje imaju. Na kraju krajeva, kad je potonula ona ruska podmornica, Norvežani i Amerikanci su ponudili pomoć da se izvadi Kursk. Je li tako? Da, da. Sećate se, kolega. Znači, ne bih kao koleginica rekao Rusi, Rusi, Rusi. Ali jesu oni naučno dostigli neku tehnološku, neki nivo i to. Ali ne postoji na ovom svetu da na toj dubini vi možete da izvršite spasavanje živog bića, da izvučete na površinu, a da nema posle. Niko nema. Niko nema. Ne. Niko. I ja isto čak mislim i da ne. Naša bivša republika, sastavni deo SFRJ, je imala brod Spasilac, u milošti se zvao Spasa, i on ima neku dubinu dokle može da vrši spasavanje podmornica, jer naše podmornice su najsavremenije koje su rađene, mogle su do 500 metara da zarone. Dobro, ali ja vas pitam, recimo... I to čvrsto korito, čelično korito. Do 500 metara? Do 500. Sve ispod 500 bi bilo smrskano. Čija je bila Hrvatska? SFRJ, Jugoslavije. Pa dobro, a čije republike? Koje republike? A sad je bivša republika Jugoslavije. Hrvatska. Hrvatska, da, da, da. Dobro, ali podmornica najbolja na svetu, vi znate verovatno koja je, do
dokle ide? Do koliko? Pa ide... Ako je spasa mogo do... Do, 500. Spasa nije mogao do 500 da spašava. To su naše podmornice, su išle do 200-300 metara. Ali ove svetske podmornice, da ne favorizujem nikoga, nemojte, idu do 1200-1300 metara dubine bez problema. Bez problema. Da, i pokreću se na električni dizel pogon i atomski pogon. I jel se, da... dakle, da isključimo političko pitanje sada. Slažem se s vama. Imamo Atlantski okean, ne znam, petoro ljudi je životno ugroženo. Jel će bilo koja država dizati podmornice, ne znam, skupe tehnologije da spasi ljude koji su išli da se zezaju do Titanika? Pa kad su u pitanju ljudski životi, tu ne postoji politička podela, tu ne postoji... Jel ne postoji? Zato vas i pitam, zato što se to piše... Slažem se sa koleginicom Božanom da... Namerno sam iskoristila ovaj izraz jer se piše. Nećemo mi spašavati u jednim medijima, nećemo mi spašavati ljude bogataše kojima nikad dosta pa idu da se provode pod vodom. To je paušalni stav i ne znam koliko je to... Jer svaki ljudski život je vredan bez obzira na novac koji ima. Svaki ljudski život i nama jeste kao ironiocima i podmorničarima cilj da svaki ljudski život bude spasen. I to je nagrada. To je bogatstvo najveće. Jedan ljudski život koji nastavlja da živi, ali ne verujem da sada na svetu postoji da je postoja poziv, što kaže koleginica Božana, od strane nekih struja ruskim stručnjacima, sigurno bi se odazvali, kao što su i u toku korone pomogli Italiji i tako dalje, i tako dalje. Da. Dok imate ratove po svetu i vidite šta se dešava. Druga stvar. Situacija je kad su ljudski životi u pitanju u ovakvim situacijama, jesu oni spremni jedni na druge da pucaju i da uništavaju na neki način i ljudske živote i resurse, ali ovo je već druga priča. Kaže ovako, nestanak podmornice prijavljen je skoro 8 sati nakon što je sa njom izgubljen kontakt. Zaronila je u nedelju u 8 ujutru na oko 600 km od kanadske provincije Newfoundland. U 9:45, znači sat i 45 minuta kasnije, kontakt sa podmornicom je izgubljen. I onda kompanija Ocean Gate Expeditions je prijavila nestanak američkoj obalskoj straži tek u 17:40, skoro 8 sati kasnije. Kanadska obalska straža obaveštena je još kasnije, Kanađani u 21:13. To je veoma diskutabilno. Zašto se čekalo toliko? Zašto je kompanija čekala toliko? Da li je to zbog nadali su se možda da će rešiti da ne padne rejting, jer to su zaista velike cifre. Čekajte, 8 sati čekate da vam ne padne rejting. To je strašno, to je strašno, ali postoji mogućnost. Imali smo i, mislim, aj sad nije moje da ja to polemišem, ali imali smo i priče i o koroni i o svemu, kako je to sve i da je to sve... Ne ulazim i ništa ne govorim jeste ili nije, ali da je to sve i izmišljeno da bi se neko obogatio i da bi neko napravio ovako ili onako lek. Naša država je opet spremno to dočekala i izašlo su odradili sve kako da, ali pričam na nekom svetskom nivou, na nivou tih vele sila. Samo mi recite gde ste napravili paralelu sa ovim. Napravio sam paralelu zato što su tu veliki ekonomski interesi i nije im interesantno da se sazna da je njihova podmornica napravila propust, to je njihova kompanija sa podmornicom da je napravila propust, da je ugrozila ljudske živote, a mislili su možda da će u narednih pola sata, pa se to produži na sat, pa na dva, oni sami rešiti problem. Kad su videli da problem ne može da bude rešen, trebalo im je 8 sati da to shvate. E, pa to je već... Onda po vašoj teoriji. To je neshvatljivo. To je nedopustivo, zaista. A recite mi, jel postoji neka morska neman na toj dubini? To sam namerno isključio. Dobro, ali... Mislim, mene sve sramota da pitam, da mi ne kažeš da nemojte... Ja sam na početku rekao... Ne postoje glupa pitanja, to je... Da mi nismo dovoljno istražili morske dubine. Da, jel postoji nešto što je moglo da njih... Postoji mogućnost i ta... Mislim, baš da proguta, ne, ali... Predatori ne biraju, oni to smatraju kao ugrožavanje svog prostora, svog okruženja i predatori isto mogu da... E sad, ja sam namerno izbegao tu temu, imao sam je na umu, da ne bi stvarali kod naših gledalaca, dragih, tu neku paniku i stres kad idu na more. Kaže, pa znate, u Egiptu opet ajkula. Pa naravno, to je
eto, zakon slučajnosti, ali to ne znači da ne treba da idu na godišnji odmor, da ne idu na more. Treba da se ide na more i treba da se ide na godišnji odmor, samo ne treba praviti paniku, ne treba praviti nagle pokrete, zna se šta treba uraditi, ako je čovjek tog trenutka sposoban, sad sam prešao na drugu temu, da Ajku li nos dodirne ili oči, Ajku odmah napušta vaš akvatorij. Ja se izvinjam. Čekajte, ovo je sad edukacija za susret sa Ajkulom. Da je Ajkula progutala ovu podmornicu. Nije sigurno progutala, ali je moguće da je neki oblik života Moguće da je oštetio ili da je odgurnuo ili da je udaljio iz tog prostora ili je Titanik stanište sada, rekli smo sami, stotine vrsta živih bića. Da. Tako da, podvodnih bića. I onda nije ni isključeno, to je veliki objekat, to je stvarno... Kapetan je na početku rekao da je to neispitano čak i manje od svemira, da. Na, manje od svemira. Svemir je više ispitan nego morsko dno. I uopšte podvodni svet. A što, ili imate objašnjenje za to? Pa, iskreno da vam kažem, vjerojatno svet nauke išu u tom smeru. Jedan od prednjačenja, ako što kažu, to će se i Božana složiti, je bio Žak Kusto sa svojim Kalipsom, koji je stvarno posvetio svoj život ispitivanju morske površine i dna. I ne znam zašto je Vasiona je valjda šira. A ja obično, pošto držim i predavanja, kažem da je Vasiona sačinjena od većeg procenta vodonika, zemlja, planeta je sačinjena od većeg procenta tečnosti, mi smo tečnost, a i rađamo se u materičnoj vodici, što je znači ishod prirodno okruženje da je voda. I verovatno tu neki kod postoji, ali ne bi da prelazim u metafiziku. Samo mi se vratite na tu Ajkulu kratko. Znači, odete u Egipat na more i... I ako slučajno dođe do tog susreta, ne treba biti pribran, jer vi Ajkulu privlačite sve. Ajkule dolaze uglavnom sa velikim brodovima. Sa velikih brodova se baca hrana. I oni prate velike brodove i dolaze do... Kažu, je li u plićaku? U plićaku može Ajkula da dođe kad oseti, kad čuje ono plaćakanje. To je za nju signal da je neka riba povređena, da je i ona kao predator ide na taj zvuk. A čekaj, što je pojela ovog čoveka u Egiptu? Pa zato što ga vjerojatno patila panika, plivao je, prčakao nogama i ona ga je napala. U tom trenutku treba stati, treba dočekati, Ajkula ne ide agresivnim napadom na čoveka. Vi imate dovoljno da stavite ruku na njenu njušku, je li tako, kolega? Ili da oči, ugrudite njene oči i onda da ona odustane odalje. Teško je u tom trenutku napraviti takvu reakciju, to moramo da se složimo. Prilazi, znači, mi... Stanite, molim, po meni ovo ja nikad nisam čula. Znači, mi plivamo u moru... Dođite na obuku. Ne, neću se kupati više na plaži. Neću se kupati, ja ću u Egipat. Da, da. I šta, kupate se? Ada je majka. Da, da, Ada je, da, ali ima i tamo onih velikih riba. Somova, da. Somova. A mi su takvi predatori Ajkule. Samo mi recite, kupali smo se u moru, u dubini smo i prilazi vam Ajkula. I vi kao, šta, smirite se i to joj uradite. Tako je. Tako je, bukvalno. I ona će sama odustati od dalje agresije. I tako mirni, morate malo nogama da radite, da se održite. Pa ne bi trebalo nikakvu, da imate nikakvo kretanje koje njoj skreće pažnju. Plaćakanje. Plaćakanje na njoj. Najbolje ono zvezda, jel? Komunikacija. Komunikacija. Ostvarujete neverbalnu komunikaciju sa ribom i... U bilo kojoj nemiloj situaciji, najgori neprijatelj je panik. Panik. U bilo kojoj situaciji nemiloj, da li to vodi na suvom, u vazduhu. Gde god. U divljini, sa zverima, u saobraćaju. Pa kad vozite kola, neka situacija, ako panično reagujete, slupaćete se 100%. Ja sam takvu tremu imao kad sam dolazio u ovaj studio. Uplašio sam vas se. Međutim, vi ste tako divan novinar da tako nas vodite lepo u priču i da je prosto se vama lepo sarađivati. Vidite šta su, hvala vam. Šta su predrasude, da vam kažem. Strašno. I panika. Kapetane, ne treba se plašiti lepih žena, ja da vam kažem. Upravo ste, kolega. Jest. Ne znam čega ste se plašili, ali evo, sve smo otklonili to. Dakle, ne plašite se Ajkula, plašite se ovako lepi dam. Tačno, znači. To ja ne mogu da... Sve u svemu, dali smo više savjeta, ali kao što ste mi rekli tokom ovog razgovora, nešto ne gajite nade. Da ćemo ovu podmornicu... Nažalost. Nažalost. Biće tragičan ishod. Da. Mnogo vam hvala na gostovanju. Hvala vam. Hvala i vama, divni ste.